Stanislav spreman da oprosti izdaju. Šok za šokom u izolaciji, Maja se naoštrila. Marinkovićeva jedva čeka da se vrati u Panterin zagrljaj. Takmičarka elite Maja Marinković je sinoć tokom žurke, a i posle nje, više puta pokušala da se pomiri sa Stanislavom Krofakom Panterom, svojim bivšim dečkom. Rano jutros nisu imali mira u sobi za izolaciju, naročito od trenutka kad je on rekao da ima nešto da joj kaže, što je nju dodatno zaintrigiralo. Treba da mi kažeš, nisam tako mislio, najlepša si i odljutio sam se, govorila je Maja. Ajde da spavamo, dosta smo pričali, poručio je Krofak. Reci mi šta je, mnogo me zanima. Šta je to, Bože, Bože? Pitala je Maja. Ništa, poručio je on. Njih dvoje su nakon toga krenuli da se dobacuju njenim jastukom, a Krofak je na kraju prihvatio njenu želju da on spava sa njim i popustio u dobacivanju koje je trajalo. Stanislav Krofak zamerio je Maji Marinković što ga je izdala, pa sad nakon haosa moraju spavaju kao stranci. Šta je to bilo? Od karambola spavamo kao stranci, rekao je Stanislav. Trenutno, dodala je Maja. Da, doporučio je Krofak. Treba malo da spustiš taj gard, nećeš opstati ni sa jednom. Nema savršene žene, svaka je luda na svoj način. Ako je neka mirna, ne mora da znači da je ispravna, opričala je Maja. Napolju ćemo da vidimo kako se ponašaš, provešćemo vrijeme, rekao je Stanislav. Najnormalnija sam. Budi iskren, šta ovdje tako loše radim? Da li je scena ako te pitam gdje si i šta radiš? Nije problem da neko pogleda, pogledam i ja i muško i žensko, govorila je Marinkovićeva. Idem da spavam, rekao je on. Ne, ovako rano. Pričaj malo sa mnom. Znam ja šta tebe muči, ne možeš dugo da me gledaš. Da dođem da mi šapneš. Prpa, a. Rekla je Maja.